krugova, ima bunta, jer kad one prave ne funkcionišu, ulica postaje institucija. Svi vi večeras ovde ste vrlo jasna poruka svima onima kojima ova vlast glavu savila, ali su zastrašeni ostali kod svojih kuća. Dođite da se borimo zajedno, jer niste sami. Svi vi večeras ovde ste poruka onima kojima ova vlast kičmu savila, ali su zastrašeni ostali kod svojih kuća. Dođite da se borimo sami, da se borimo, jer niste sami. Ni Vranje večeras nije samo. Preko 100 gradova i opština ljudi su na nogama. U preko 100 gradova i opština ljudi danas se bore protiv laži, bahatosti, obmana i borit će se do samog kraja. Zato se vidimo u velikom broju 13. aprila u Beogradu i do pobede, dragi prijatelji! Hajde da još jednom prošetamo Vranjem. Hvala lepo!